I ove godine, gospodine Nikoliću, pred vama su bili brojni planovi. Znamo da je građevinska sezona bila jako ambiciozna, pa evo u ovom trenutku da napravimo jedan presek i da kažemo da li ste uspjeli da ono uradite, a što u velikoj meri bilo i u skladu sa aktivnostima lokalne samouprave. U planu investicija za 2019. godinu mi smo imali cifru od 57 miliona dinara. To je novac iz sopstvenih izvora, znači novac koji na kraju krajeva dođe od naplate vode. I kako sada stoje stvari, evo tu smo pri kraju godine, mi ćemo svakako naš plan ispuniti, a vjerojatno će biti i nešto, neki procenat više od onoga što smo planirali. Znači, da vas podsjetim, mi u našem planu svake godine imamo zamjenu vodovodne mreže u dužini od najmanje 3 km, a ove godine ćemo imati znatno veću metražu koja je urađena. Znači, očekujemo preko 20 miliona dinara da je uloženo samo u zamjenu vodovodne mreže u gradu. Da vas podsjetim, za nama su samo neke, reći ću ove malo duže ulice, Brelovački put, Ruzmarina, krak puta prema Trenjanima, Poljskoj Ržani. Znači, sve su to dužine od možda nekih 1000 metara vodovodne mreže koje smo ove godine uradili. I naravno, još mnogo toga što je možda manje po metraži, ali nije manje po značaju koji ima za vodosnabdevanje. Druga važna stvar koju smo imali u ovoj godini, koja je za nama, praktično još mjesec dana imamo, je početak izgradnje kanalizacije u selu Izvor, ali paralelno sa izgradnjom kanalizacije tamo se radi i zamena vodovodne mreže. Tako da će selo Izvor, kada sve ovo završimo u sljedećoj godini, imati i kanalizacijnu mrežu i potpuno novu vodovodnu mrežu. To su po značaju i po vrednosti, čini mi se, dva najznačajnija projekta koje su za nama. Ono što je bilo finansirano iz programa KFE-a, crpna stanica Brelovac, je u ovoj godini završeno i već mjesec dana traje probni rad. Tamo nam je ostalo samo asfaltiranje, odnosno uređenje saobraćajnice, ali ono što je najbitnije i tehnološki i sav onaj mašinski park koji je tamo potreban i automatika je urađena i evo mjesec dana pratimo rad ovog sistema i za sada je to potpuno zadovoljavajuće. Ovo su, nabrojao sam samo nekoliko krupnih stvari koje smo imali u 2020. Pored, naravno, redovnih aktivnosti koje imate svakodnevno. Naravno, ono što uvek zaboravimo, to je da brzo i kvalitetno otklonimo kvarove, da svi imaju u svakom trenutku vodu. I, kažem, ja samo govorim o onim investicijama koje su pored onog našeg redovnog rada kada je u pitanju ono preuzeće vodovod i kanalizacije. Naravno, treba tu istaći, ja sam u pitanju svom i rekao, dakle, da vi pratite, odnosno idete korak ispred aktivnosti lokalne samouprave, odnosno javnog preduzeća za planiranje i uređivanje građevinskog zemljišta, da se ne bi kasnije prekopavao asfalt i u tom delu ste također odgovorili da toj dinamici. Upravo tako, tu imamo određenih problema. Finansijska sredstva koje dobije direkcija za asfaltiranje su znatno veća nego što su kupni godišnji prihodi vodovoda. A mi imamo opet zadatak da sve ove ulice praktično uradimo pre nego što krene asfaltiranje. Bilo je tu malo trke sa vremenom, ali uspeli smo na vreme, čini mi se, da sve ovo završimo, tako da sada posle naših radova sledi asfaltiranje i eto, kažem, posle možda malo dužeg dogovaranja, uspeli smo napokon, kažem, da uskladimo te naše aktivnosti, kao što to i sada radimo i pravimo plan za 2020. godinu. Malo pre rekao ste, dakle, da možda na neki način veliku pažnju u javnosti ne posvećujemo vašim redovnim radovima, a sve je to, dakle, u cilju redovnog vodosnabdevanja. Ove godine jako loša hidrologija. Da li se o tome vodi računa da se voda sačuva i da se u tom pravcu realizuju projekti, kako saznajem, reč je o Sarlahu? Mi stalno imamo jednu priču gde imamo dva izvorišta, Krupac i Kavak, i ta dva izvorišta sa svojim kapacitetom su dovoljna da podmire potrebe grada Pirota. Imamo Gradište kao rezervno izvorište koje uključujemo samo u onim situacijama kada nema dovoljno vode. Ali ove godine smo imali situaciju da, čini mi se, dugo vremena nije bilo padavina, da su izvorišta na minimumu i mi smo ove godine i Gradište uključili kao rezervno izvorište za snabdevanje grada Pirota. Ova godina nam isto tako pokazuje da ne smemo da se opustimo i da smatramo da smo rešili sve probleme kada je vodosnabdevanje u pitanju i moramo da se posvetimo i nekim novim količinama vode i novim izvorištima. Već nekoliko godina nama je jako interesantan Sarlah, tamo imamo jedno izvorište, imamo bunar i po nekim testiranjama koje smo radili pre nekoliko godina tamo ima negde između 25 i 30 litra u sekundi. To bi isto bilo neka zlatna rezerva za ovakve situacije. Zbog izgradnje autoputa, zbog izgradnje tunela, prekinuli smo tamo radove, ali evo, bukvalno za nekoliko dana, znači
krajem ove nedelje. Tamo ćemo nastaviti testiranje bunara. Ponovo ćemo uzeti uzorke vode. Dve nezavisne laboratorije moraju da urade analizu kvaliteta vode. Iako je to opet sve u redu, mi ćemo raditi projekat za, da bi ovaj bunar koristili za vodosnabdevanje grada. Znači, jednostavno, hteli smo da polako povećamo količine vode koje nam stoje na raspolaganju. Kada govorite o ovom projektu, da li već sada se može govoriti o nekoj predračunskoj vrednosti do konačnog završetka posla? Sve dok se ne uradi projektna dokumentacija, ne mogu da govorimo o vrednosti, ali smo smatrali da je to najracionalnije, jer se ovo izvorište na Sarlahu nalazi možda na stotinak, 150 metara od našeg rezervoara vode Sarlah. Znači, tu neće biti veliki troškovi, znači, potrebno je samo da se stave pumpe koje će gurati ovu vodu prema rezervoaru Sarlah. Znači, sa stanovišta ekonomije, to je, čini mi se, najracionalnije za te neke nove količine vode koje nam stoje na raspolaganju. Da vas podsjetim, mi jesmo radili analize vode i proučavali Ćeltaš i Bezdan kao potencijalno neka izvorišta, ali bi sve to bilo mnogo skuplje, a ovo je u ovom trenutku, čini mi se, nešto što je najjeftinije i najkorisnije da uradimo. Ono što je pred lokalnom samoupravom, ali naravno i pred vašim preduzećem, jeste izgradnja, to je kapitalna investicija, glavnog kolektora otpadnih voda. O tome smo često govorili, ali nekako sve nam se čini kao da to da li će biti, neće biti. Vi ste juče bili u Beogradu sa gradonačelnikom. Da li već sada možemo reći da je izvesno da će Pirot početi da radi ovaj posao? Pa, dugo pričamo o svemu tome. Imali smo nešto što je pismo namere ili predugovor, ali evo napokon smo juče imali prvi radni sastanak u Ministarstvu građevine. Znači, sada je već izvesno da će 8 opština ili gradova biti u ovom sistemu, među njima je naravno i Pirot, da je nekih 95 ili blizu 100 miliona evra opredeljeno za sve ove gradove i da će se svakako krenuti u neke radove koji podrazumevaju izgradnju postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. Odnosno, kada je u pitanju Jagodina koja se nalazi u ovom sistemu, ona već ima postrojenje koje je potpuno zastarelo i nije u funkciji, pa će oni dobiti novac samo za rekonstrukciju tog postrojenja. Ali kada je u pitanju Pirot, mi ćemo dobiti novac za postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda i predviđena je suma od nekih možda 2 miliona evra za eventualne intervencije kada je u pitanju kanalizaciona mreža. Mi ćemo svakako uraditi studiju izvodljivosti, elaborat o stanju kanalizacije, imamo delove grada gde imamo problema, znači mi smo već neke stvari radili kada je u pitanju Kozaračka, ali sada sa ovim parama možemo da možda uradimo još neke stvari, još nekoliko mesta u gradu imaju povremeno problema. I kažem, pokušat ćemo da ovaj novac, a on bi trebao pre svega da bude pretežno donacija, iskoristimo najracionalnije i da rešimo i sve probleme kada je u pitanju kanalizacione mreže. Ovo je jako ozbiljan i zahtevan posao. Njemu prethode projekti, analize, računice, ispitivanja, sagledavanja, tako i kada možemo očekivati, recimo, da nešto bude onako i vidljivije od radova? Pa to vidljivije, nažalost, neće biti tako brzo. Mi smo juče napravili ili dobili precizan program rada. Sa aktivnostima će se krenuti bukvalno od sledeće nedelje, gde će opet jedna delegacija stručna posetiti Pirot. I najpre je potrebno se utvrdi stanje kanalizacione mreže. To podrazumeva maltene snimanje pod stotina kilometra kanalizacione mreže, maltene svaku šahtu utvrditi kote i kapacitet. Znači, ima mnogo posla pre nego što dođemo uopšte do izvođenja radova. Potrebno da se uradi studija izvodljivosti, projektna dokumentacija i raspisivanje tendera. Po ovom programu i po ovoj dinamici koju smo mi juče dobili u ministarstvu, negde oko godinu i po dana ili možda čak dve bi trebalo da se sav ovaj posao uradi i pripremi da bi, i da se završi tenderska dokumentacija da bi mogla da se krene sa radovima. Ja se nadam samo da će naravno radovi biti onda mnogo brži. Podrazumeva se da ovako možda dugi vremenski period omogućava da se kvalitetno uradi projektna dokumentacija, tako da kasnije nema problema kod izvođenja. Da li možemo da kažemo lokacija, da li je već izabrana, da li ona je u planu? Lokaciju je grad Pirot na neki način rešio, pa možda još pre više meseci ili skoro pre godinu dana. Znači, lokacije na ovako biću za sve one pitoćance, pošto govorimo pre svega njima se obraćamo, to će biti možda na nekih 500, 600, 700 metara ispod ATP-a, znači tamo postoji parcela sa nekih 4,5 hektara i to je sasvim dovoljno. Ako imamo u obzir da Kruševac, koji je mnogo veći grad, da je na 5 hektara napravio svoje postrojenje, znači ovo će svakako biti dovoljno i za nas. Tako da parcela za postrojenje je praktično obezbeđena, to je bio naravno i uslov ili preuslov da uopšte možemo da uđemo u ovaj program.
Reč je o jako skupom poslu, dakle, vi ste sada, opredeljeno je nešto para, nije to malo, oko 2 miliona evra, a ukupan posao koliko je vredan? Po onome što, znači, u ovom trenutku to nije fiksna cifra koja stoji nama na raspolaganju, ono što piše u ovim papirima je 12 miliona 400.000 evra. Opet kažem, to je sada samo projekcija, pretpostavka je da će postrojenje koštati do 10 miliona evra, da nekih 2 miliona evra imamo za kanalizaciju i kanalizacijnu mrežu i da tih nekih 400.000 evra služe za neke dodatne radove nepredviđene. Kažem, iskoristit ćemo, nadam se, racionalno ova sredstva. U ovom trenutku ono što ne znamo, ali što će vjerojatno biti veoma blizu, to je da bi ovo trebalo bude 95% donacije. Da li će biti neki procenat više ili manje, ali svakako je to praktično ovaj poklon koji moramo da iskoristimo. Znači, to su fondovi Evropske unije, saradnja sa KFE-om koja je bila uspješna i kada je u pitanju vodosnabdevanje. I ja se nadam da ćemo mi uspjeti ovdje u našem gradu da napravimo i to postrojenje. Imamo regionalnu deponiju, radili smo na državu sa fabrikom vode za piće, pa eto, u jednu malu firmu će se sliti možda nekih 15 miliona evra, a sa tim parama mislim da smo mnogo toga uradili.